Vidjet ću vas ljudi, danas ćemo da snimamo malo vloge, znači bit ćemo malo na polju, znači snimat ćemo vlog. Di ćeš? Da, pa moj kamerman je tu koji neće pričati, ali tu je, sve jedno. Tako da, kao što vidite, mi idemo sad, ono malo ćemo šetati. Prvo ćemo, sad će Aleksa da se ljulja. Ne ljulja. Ono, idemo mi sad malo. Da. Gruvo tu. Tako da idemo sad na živjačku. Ja ću malo da bukvalno ono, najde se da ćemo se svidjeti ovaj video, ali ono, prvi put izlazim, tako da, prvi put izlazim napad. Trebalo bi da vas se svidjeti. A sad mi smo tu. Znači, znam da niko bukvalno ovo ne smije, ono, prati na kartu. Baš je fora zato što, ne znam da, vjerojatno je neko sve jedno snima, ali baš je fora jer bukvalno skoro niko nije snima, tako da, ono, bit će dobro. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video, obavezno ostavite like i subscribe, znači to je ono obavezno. Pišite u komentarima da li ovo vi isto radite sa ljubraškom. Ne znam da to svako radite. Ali ovo. Znači, ono, nemam ideju šta ćemo raditi. Šta ćemo ovo raditi, ali nadam se da ćemo nešto smisliti. Tako nije ja, a? Imamo tu neko, ono, šetit ćemo malo. Kupljat ćemo slatkiž i prodavati slatkiž. Idemo sad na ovo. U bolji kadr. Ok, znači, ono, pokaži malo tamo kako pije. U sred pustinje smo, gdje ima puno zgrada. Vidi koliko ima malo kuća. Još se nove grade, da. To jest, još se nove ruše. Da. Još se ruše. Još se ruše, tako da... Kako je pam? Šta, gdje iskoči Ajkula? Ajkula je kopnena životinja. Da. Znači, ono, pišite još u komentarima šta vas ima, da li da je vaš izlazim napolje i tako nešto. Ono, ne znam šta bi mogli da radimo, ali pokolom ima da radimo sve što mi pane na pamet. Znači, ne baš sve, ali nešto zanimljamo. Zanimljamo. Ok? Znači, tu sam vidite koliko ti nisu, gdje je to? Lola, neko veći od tebe, tako. Mi ćemo sad malo da šetamo ono... Ide se igramo u pijesku. Da. Ne. Znači idemo sad malo da se prošetamo. Znate ono moje. Ono je tvoje. Pa je tako, dobro. Nekad smo bili bez SF, ajde pali kreše. Okej ljudi. Znači ovdje će biti mali isečak. Ovdje će biti mali isečak, tako da vidimo se mi kada završim to što želim. Ok, znači, evo nas tu, nastavljamo. Malo smo otišli dalje od onog mjesta, jesli dalje, a evo ga tu pored mene.
Znači vidite kako je lijepo sve tu, znači gledajte vi ovo, preko licna zgrada, znači, odlično. Ovo je moj auto, kažem auto. Viš, najveća marka! Znači ovo je moj auto, šalim se. Šalim se, sad ćete da vidite njegov ekstra auto. E gledajte, idite ga moj. Zgazi ga auto. Zgazi. Ovaj čovjek ima da bude na YouTube, ne znam šta ga snaži. Ovo je njegov ekstra auto. Znači, gledajte malo, to je moj. I onaj Mercedes. I ovaj auto. Ne, ako nam je samo ono. Oni ne znaju da će svi oni biti u videu. Bukvano. Gledajte vi ovu divotu, znači predok. Znači, obvezno ostavite lajk po koji put da vam kažem, ali sve jedno ostavite lajk. Danas ću izbaciti dva videa. Tako da, ono, ekstra. Da, vidite, kamera mi leti. Jako jak iličan. Znam. Vidite ovu ekstra sliku. Ovo je bolje, gledajte ovo. Ja sam bio ovdje u Parizu i sam malo sutra. On je bio ovdje. On je nacrtao tu sliku. Znači, Alekse, dođi. Vidite šta je ovdje. Ajde, da uđemo kozir. Zatrčano, ajde uđi. Ćao. Alo, to je moj. Kjej, znači ovo je bilo jako... Rodi zezan. Znači, rešili smo sve. Rešili! Evo nas ovdje, vidite kako lijepo ugled, vraćamo se zašto su ovdje ljudi. Mislim što ima veze, nek budu malo u videu. Tako da, idemo. Čitamo ovdje, malo ćemo da se šetkamo. Kako lijepe biljke, sve je tu cool, full. I ovdje je cool. Da. Okej, znači vidite, ovo je sve... Gledajte ljudi, dva padobranca. Stani, jel vidite? Znači, gore. Ok, znači... Ok, ljudi, gledajte. Gledajte ljudi, ne znam da li vidite. Stanite. Znači, eno ga jedan tamo. Eno ga, vidite ga. Stani, eno ga ljudi. A drugi je, eno ga, gore. Bukvalno, znači, predobro. Okej, gledajte ljudi, znači, predobro. Sad ne znam šta ćemo mi raditi za sada, ali... Znači, ono, bit će cool. Znači, ja sam mislio da snimam ono, da idemo na ulazi i da... Sad kiše ovaj... Da sad kiše ove, pitamo na vrata da pitamo da nam daju sad kiše, onda mi to prodamo. Mislio sam to da snimam, ali ipak ne znam baš. Ali ono. Evo šta će biti jednog onaj padobranac. Ani da ga nađem. Evo ga. Vidite ga. Evo on leti njemu full. Njemu cool. Ajde, snimaj. Stani. Snimaj tamo. Evo ga. Evo ljudi, pada. Pada kišo kan. Pada čovjek sa padobranom. Ja to iskreno ne bih smio da radim. Ali dobro. Znači ja to iskreno... Pa ja bi, ali ono... Razumeš? Um,
Evo, vade, pa... Ptice blistavice. What the fuck? Da sunce. Aj, aj. Ok, gledaj, stani za što ja radim. Jer, gledaj. Ovo je bio, ovo je moj kameraman. Sada ja snimam. Ono, gledajte. Tu smo. Tu je sve cool. Ono se. Tamo je neki klinac sa ljudi. Da. Znači, pitat ćemo ga, bukvalno ono... Gledajte. Tamo je neki dečak. Dečak, mečak. Ono... Znači se ova fora, ono lik dođe. I kako je tvoj kameraman ja? E, gledajte ovo, ono, sada čovjek dođe, ono, e, ja tebe pratim, možda slika. Vete, pa, bukvalno. Ali dobro, ono, znate, ono mora. Ali tvoj! Okej, ljudi, znači, sad ćemo malo da uzastavimo kameru, da bi ja smislio šta bi mogli da radimo. A dok ja smišljam da se vi ne smarate da me gledate, dok ja smišljam neke stvari, a mi se definitivno vidimo kad ja smislim šta bi mogli da radimo. Ok, ljudi, evo nas tu, tako da, ono, bukvalno... Ej, može slika, može slika! Može, ajde. Baš sam sreća što te vidim. Okej. Okay. Kako ti izgleda živiš? Wow. Isto! Okej. Okej, ljudi, znači, kao što vidite, ovo je jedan od mojih fanova, očigledno. Znači, izgleda da je ovo njegov srećan dan. Tako da, evo, da znaš, u videu su. E, hvala, čao! Okej, znači, bukvalno te brate, 30... Bukvalno, te gledaju 32... 32? No, to je velika cifra. On je razo početak. Ono, a dobro, obavezno, brate, subscribeujte se, ono. Či, subscribeujte se. Evo, vidite, počeo sam novi serijal, no, ono, izlazim napolje. Tako da, ono, znači, ne znam... Šta ćete da radite danas u videu? Mogu s vama? E, odlučit ćemo. Okej, znači, gledajte. Bacamo nos. WTF. Znači, mi ćemo sada... Mislim, ne znam šta ćemo, ali obavezno ostavite like ako želite još ovog serijala i subscribeujte se, jer počinje bukvalno novi serijal, kao što vidite, izlazim napolje, tako da to je nov serijal. A to, ovo mi je prvi put, tako da, ono, znači, za, ono, tako da, da, ne znam šta sam te kažem. Okej. Znači, ajde snimaj. Evo sad je moj kameraman preuzeo, koji je pro snimatelj. Znači, evo ga moj fan. Da. Okej. Tako da. Čuno, ne znam šta ćemo raditi u ovom. Ne ćemo se ne uleti. O, ne uleti. Popi. Ajde da se ne uljamo. Gledaj, znači, mi ne znamo šta ćemo sad raditi, ali... Šta im mogu raditi? Ok, ljudi, znači, dok ja razmišljam šta ćemo da radim, ja ću da pauziram. Mislim, to će vama proći kao 1 sekunda, a meni će proći kao 10 sati, tako da, ono, vidimo se kad našto skontam šta možemo da snimamo, mislim, šta možemo da radimo u ovom videu. A do tad... Se mi vidimo, a do tada se mi vidimo u nastavku. Da si? Kaže, ovo je moj fan. Okej, znači evo ga moj fan, ipak snimat ćemo sa njim. Skonto sam šta možemo da radimo. Ja sam ga zezao, tako da možemo, mi ćemo sada to da radimo, tako da... Idemo, sam to, znači idemo... Mislim, prvo, da volim kameru. Eno ga, to je on. Znači, mora da se prvo makne, onda ćemo da krenu. On ne zna šta mu se dešava, bukvalno. Čovjek će dobiti srčko od ovog. Probam ovako nekako da ga snimim, da vidite koga tu. Stani. Okej.
bukvalno idemo pod travuri. Znači, idemo po travi u 90 sedmicama. Da, da. Izvini, manje su 85. A, okej, okay, ljudi, znači mi sad ne idemo, samo... Ono ti budi, sad ću vam ga sad. Čuvali? To je on. To je on. Znači, to je on. Znači, njega smo zezali. Znači, nije ja. I moj kamerman smo ga... Ja i moj kamerman smo ga zezali, tako da... Ne znam, ono. Ne znam da ćemo se sviđati ovaj igru. Mislim... Jednog, jednog, jednog. Znači, sad je otišao u kafić. Sad je otišao u kafić, tako da... Imamo sreće. Znači, imamo sreće. Znači, možemo sada da izvidimo malo situaciju, kako se on kreće. Znači, sad ćemo da vidimo koliko je sati, koliko... Šta mi se... Okej, znači... Ne znam ono, ne znam kada da krenemo, zato što... Zato ono, gledaj. Zato da ono, ne znam kada ćemo. Ne znam kada ćemo da počnemo da to radimo, zato što... Ono, fuck. Ćao. Tako da ono, ne znam kada ćemo... Evo ga, fajn. Ja i srećnije mu danu, možete njegovo devatora. Ali se ti možda subscribe-ovo? Naravno. Lajkovo svaki video koji ti imaš. To je pravi fan. I svaki komentar. I svaki izgleda što sam uradio koji si govorio. Ali... Tako da... Ali si pobjedio onaj giveaway? Da. Bravo. Znači, jutri igramo s njim PUBG. Okej, znači, da, kao, ne, vi se sjećate ono kad sam uradio onaj giveaway. Ali mi to nećemo da snimamo, zato što, tako se zove ono. Znači, biće loš kvalitet zato što PUBG igra troje još snimamo, pa neće biti dobar video. Hoću. Ja mislim da hoću. Kako? Tako da, ono, samim čovjekom da znate, znači, mi sada, sjećate se vada u jednom videu koji sam izbacio da imamo giveaway. Znači, morate sve videe da mi lajkujete. Znači, ima još jedan dobitnik. On je prvi i još jedan. Znači, morate da mi lajkujete sve videe i da instalirate Roblox na PUBG i da mi se subscribe-ujete na kanal i onda mi u komentarima pošaljete jesam i ja ću onda da vidim koga ću da izvučem. Napišite mi kako se zovete u PUBG. Ja ću to ukucati, imat ćemo vam za frenda, samo morate da se prihvatite i eto, možemo da igramo zajedno, tako da ono, javit ću i ako budu live-ovi, da ćemo moći da bit ćete u videu, tako da, ono, znate, tako da će biti baš cool, a ono, dalje nemam šta da vam kažem. Aj ti iskoči! Neš, ja iskačem. Što? Izvinite, ljudi, samo sam jako uđuđen, nema, tresim se, evo, kako se zovem sa mnom. Bukvalno, ono, ne znam šta možemo da radimo, ne znam kada da počnemo da zezamo ovoga, zato što ovo malo je nekako, malo mi je, ono, nije da se bojim, ali bojim se. Ali mi je glupo nekako. Vidite kako se česam. Tako da, ono... Mogu ja vam što da kažem? Reši! Pa reši, fana! Idem ti iz fana, ono... Reši samo. Okej, znači, pazite sad ovo.
Znate šta ću da vam kažem sad? Ne znam. Ajde, pratim, kamermane. Znači, mi sad idemo negde. Idemo u Beograd. Znači, obavezno mi pišite u komentarima ko ide se da snimam, šta da snimam. I kada da snimam? Ne, kada. Tako da, znači. Ono naše. Znači, ovaj video će, ne znam koliko će trajati, možda još, možda pola sata, možda još 10 minuta, ne znam kada. Tako da... Ako traje pola sata, bit će onda 30 minuta. Ako da. Bude trajao još 10 minuta... Biće 30 minuta. Tako da isto. Bukvalno. Vjerovatno će trajati još 10 minuta. Tako da ono... A možda bude ono 40, 50, ono 30, 35, tako. Ali ne znam ja ništa. Ne znam. Ti ne znaš, pa ko onda zna? Pa niko, brate, možda budemo nešto radili što je zabavno i onda duže to radimo. A možda ne budemo imali ideju. Pa i ništa. Kameraman će baciti iz svog fana. Ne, ovaj YouTuber će da baci svog fana. Ne. Ali dobro, znači... ne znamo još uvek šta ćemo da radimo. Podobranac! Gdje? Nije još podobranac, još jedan. Sad ću ja sve to na vas, nije. Samo. Ja ću to Eno ga, ljudi. Eno ga, ljudi. Kao što vidite... Evo ga, čovjek ide na Mount Everest. Popeo se! Prvi čovjek koji se popio na Mount Everest. What the fuck? Ok, znači ovaj video će možda trajati čak još 5 minuta, ko zna. Znači ovo je, znate da sam imao jedan video od 1 sat, koji sam snimao sa Andrijom, igrali smo Zobu i još nešto. Znači, ne znam šta će mi raditi. Znači, bukvalno ne znam šta ćemo raditi, a do tada, ne znam još uvijek. A do tada ćemo mi staviti pauzu, bukvalno četvrta pauza koju ću staviti. Evo ga, još jedan fan iza nas. Jesi ti fan? Da. Eto ga, još jedan fan. Bukvalno imam 30 fanova, šta? Pa bukvalno i imam. Sve ti njega na YouTube. Da. Eto. Pravi fan, znači to ti je to. Imaš njegovu majicu. Ne, to je crvena, mi imam. Ok, znači gledajte ljudi, mi ćemo staviti pauzu dok ne smiješ šta ćemo da radimo. A do tada vi uživajte. Ok ljudi, kao što vidite, nastavljam. Znači sad se malo sam. Kao što vidite, on se tamo ljulje, šta ja znam. Evo dolazi moj drugi fan, ipak nisam sam. Ok. Znači mi sada ne znam šta radimo. Ne znam, nešto ćemo pričati još 5 minuta, ću nešto snimati. Još malo, ima li još podobranaca da snimam ono, bukvalno. Evo ga tu moj fan. Mali fan. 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 Ok, znači ono, obvezno lajkujte ovaj video i subscribeujte se na kanal, zato što ono morate, to je, ako želite da uspijete u giveaway-u i da igrate sa mnom PUBG. Tako da ono. Da, mi imate negdje, imate mene. Ima. Da. Ima. Znači... Mate neke, mate me, ima. Ono, sada... Možda ću, ono... Ne znam šta da radim. Ne znam gdje ćemo, znači šta ćemo. Sad idem tamo negdje u šume. Šume i daleka. Ok, ljudi. Znači... To bi bio to od ovog videa.
Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like i subscribe. A do tada je veliki pozdrav vozić. Da je! Sorry. Pozdrav vozić.